srce im kaže da je stvarno oduševljeni. Novi stanari u kući dodatno su poremetili i onako poremećene odnose. Pa smeješ se, uzbilji se malo. Pa ne mogu. Pa sutra će bude, ja sam gladan, ja ne mogu ovo da jedem. Sad počinje interesantno. A savršeni parovi su sve drugo samo nesavršeni. Kako smo se nadali, dobro smo se udali. Ali sve to nije sprečilo rađanje nove ljubavi.